Sa čoveče! Ja sam za minuto za mene. Veliko, imam neko da nisi stavio taj komplet. Zašto? Zato što je ovo mnogo važno. Pa da se to ponovi da mi ne smeta. Meni nisam tebi rekao zašto, ali... Ja, niste vidjeli ništa. Savo, Imam vadi ti taj snimljeno. kablove, briši igricu, molim te. Imam snimljeno, šta nismo vidjeli ništa bre. Ništa niste vidjeli. Da samo staviš dva portala i onda se tebe pogleda. Veljko, testim ćeš. Malo da ga zajebeš. Ja sam sebe zbunio. Di si Veljko vreme mene ovamo. Vrijeme iza tebe. Leđa, Aleksa. Pa je čure ovaj. Savo, daj mi pare, daj mi kupi mi nešto. Mogu da ti dam palje, ne može se daju palje. Kupi Dobro, me. kupi mi nešto, nemoj da predekaš, I molim te. kupio si, daj meni te javite. Može digl, može digl. Evo, Daj mi, evo. može, daj mi. Veljko, daj! Veljko. Da, Veljko. Veljko. Ej, Savo, pa dao bi ti majmune. Znamo da ne. Sljedeći put požudi. Što sljedeći, kad daš. Ja sam reši. Ti! Ljubav, mogu li moju pušku nazad, slučajno sam bacio. Ne, baš mi se sviđa skin. Ljubav, mogu. Nemam pare. Baš mi se sviđa skin, baš mi se sviđa skin. Nemam pare, Ljubav, molim te. A baš je ovaj skin, izvini. Ali nemam pare, Ljubav. A Veljko, kupi mi pićanku. Kako je smiješno kad Veljko nema palje zbog mene. Ko hoće bombu? B. Ba. Bi. Ba. It's a ba. Bi. Ba se kaže. Ba. Bi, ovdje. Ba. It's a ba. Dobro, B. Ne ba. Ba. Dobro je. Na B. Jao. Na B. B. Ba. B. Ba. B. Znate šta sam napravio u Palmi? Šta? O bože. Šta ja kucam, brate, meni će dođe neko kuće me pita se ne normalno što ja kucam na ovaj internet, samo zbog ovog glupog kriza. Vidiš ova vrata ovamo, ne znam kako se otvaraju. Pa, znaš kako se otvaraju? Ne, nije pendrekom, ja sam probao. To nije pendre. Možda da imamo To je dinamičnu. čekira. Idu na B. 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 It's B. Mi da, mislim da je B. Ja, Famas. Tomas i drugari. Pamas i drugari. Aj, Veljko je plačao, brate, isplač 2 puta. Ju. Evo, ja sam već jednog ubio. Dovoljno od mene. Mislim da je B. Gde sam stao B. na dar. Yo, Vikert. Yo, Vikert. Yo, Vikert. Niggers. Yo, Vikert. Fake. Yo, Vikert. Guys, can you say yo to my friend Vikert? Yo. Shut the fuck up! Sorry, he's a little bit mad. Iza mene. Gdje je lopca? Iii, ostavite! Je to paljač, Veljko? Šta Jel svijetli to? vidi, jel vidiš svetlo? Da, vidim. Gori nešto. E pa ne ulazi u avion. Što? Baga. O ne. Baga. Mamma mia. No scope.
Bam, no scope. Yo, Vicker. Yo, Vicker. Yo, Vicker. Yo, Vicker. Suvar Barka, kada si ja sam. 3 jungle. Samo zaleti se jungle i se. Oh, motherfucker. Kakav je to zvuk, boj? I rekao si A. Da. Kakav si ti bro? Onaj Nemac iz Austrije mi invite. Aj, Nemac iz Austrije. Nije hit Srbin iz Nemačka. Sava ima neka prava pitanja, ja nemam, moje su sva glupa pitanja. Ali ne prave odgovore. Aha, znači trik pitanja. Ne, glupa pitanja. Mislim, trik odgovori. Ne, glupi odgovori, Alex. Što? Da, Zašto? Glupi smo nego što misliš, jako misliš da smo glupi. F1. Ne bre, ne se rano. Nema se. Redujemo, ne može. Ne. Možemo, brate, će se comebackujemo, evo ja ti kažem. Aj kikujemo Savo, lačite. Aj, ne, u stvari neću jer vi i on to treba. Aj ga kikuje, eto. Ne, slučajno sam glasao da. F1! Viš F1! Ne, Slučajno sam glasao da. kaže Veljko, aj ga kikujemo. Izlazi ovo isto vreme, ja mislim Ja da... sam mislio. Ne. F1! Kako nas je zajebao majmun. Kako nas je zajebo, jebem ga u dupenčem. Ne, a ne, brate. Dobro sam ja. Koji je ovaj salac lepa. Ninja kornjače postale teroristi. Nice. Shut up, guys. Bля. Do you love me? Bля. I love you. Look my face. Yeah, I love you. You promise me? Yeah. You promise? Yeah. You are Morali su živjeli srećno do kraja života. Ili do kraja runde. Yo, Vicker. Yo, clutch this for Vicker. Yo, Vicker. Clutch or gay. Čačo normal. Yo, Vicker. Jao. Nije lepši pomfrit, lepše je pizza. U stvari kad malo bolje razmislim, lepši je pomfrit. A pomfrit je bolje. Šta je bolje? Tačno odgovor je u stvari kad malo razmislim, lepši je pomfrit. A daj. Ne, Aleksa. Idiot. Hoće ja bombu. No. Jesus Christ. Wait. What? Nemoj, Aleksa. Idiote, jedan. Ali je Fred imao veze sa 11. septembrom. Mislim da po slici možete vidjeti tačno odgovor. Obojice ste pogodili. No, why shoot the drone? Why you bully Vicker? He's very mad. I'm gonna kill him now. Ubio sam ih. Yo, Vicker! Daj da podignem Vicker što je. Podignu sam. O ne! Vicker! Ubio si Sorry, Vicker. Vicker. Come, Vidur, parkour, you're ready, blue. Fuck! Let's go, baby! Uzmi AWP, odmah. Baci ga. Ne, ozbiljno daj. Daću ti AWP. Aleksandar, Šta, ko, gdje, kako? give me AWP. Veljko će, znao sam. Će me ubiješ opet? Nisi ga valjda bacio gore, čuo sam da... Ne. Kakav si ti slep. Samo što me pratiš. Samo što nisi kupio ništa. A da, ljudi, igrajte jebote, one jungle. Rush džunglu, pazite. Samo Šta da ostavi- igram? Ostavi me na miru samo. Evo ti puška. I to mu uzmi, bre. Ti malo laguješ. Pa znam, vidim ping. Ajde, eno ga lik, ubi ga Aleksa. Ubi me Veljko, pa kako to? Da vas vidim. Helikopter je tačno odgovor. I zadnje pitanje večeri. Šta je najčudnije što je Sunđer Bob gurnuo svoje rupe?
Rastavac, kip slobode, sakrio predsjednika kad su mu prijetili ili Patrick od Jordana. Jo, Jordan, nije Žuto je, Alex je pogodio. Da čuješ ove slepci? Ko je to? Onaj što te jebo. Bukvalno sad je Megaš mapa koju najviše mrazim, od svih. Meni najviše dosadilo. Ne, ja im mrazim. To? Ne Što gledam. mogu ti bacim AWP tamo da ne možeš ući. To možeš i na ovom Infegu, tako da nije zbog toga sad. Možeš gdje hoćeš, bro. Ja mogu, tako mapa hoćeš. Ne možeš kad smo teroristi na tema strani. Kad smo na teroristi na tražu. Ko kaže? Ko Ja. kaže? Ko ti kaže? Ti to mene izazivaš. Da, baciš svoj AWP. Veliko znaš gdje možda baciš. Znam. Znam i ja, sad sam se setio iza vrata. Kapijam. Onih čevični. Vajti? Ne znaš gdje? Daj da ti pokažem, daj AWP. Da, daj malo. Ja, ako budem uz ove dobrodošle, to resi ne da ga dajem nama. Kako si bezobrazan. Sine, da vidite vi moju sliku. I ja, pa ja bi se usro da vidim ovako nešto uveče. Ne, šta? Sad ću da vidiš ti ima da se usereš kad budeš vidio ovo. Lelebem ti propas. I ju, šta je ovo? Pa je toliko loše, bebe? Da. Lelev ima da umrete kad vidite ovo. Jedan. Pa šta je ovo je? Šta je ovo? Ja sam vam rekao. Ja mislim da neću možete spavam večera. Trojicu sam ja ubio, Give me ace, ako mi ne date ace, ja vas ubijem. Nema ace. Znao sam da je to. Bravo što si mi pomogao. Tako ubijemo mi se pebe. Da te ubijem umjesto njih. Znaš, kad bi moja mama sad ušla u sobu, prebacio bi na porniće ili je lakše da se objasni. Znaš, ja sam ti teenager, to se sad rađa. Razumela bi, ovo ne bi. Mislila bi da si drugir. Pa i to je lakše da se objasni. Lubenica je... Šta je? Ako želite da uvredite svoju majku, možete... A, pogodio sam. Alex izgleda ne voli svoju babu. Baš me briga, ja sam pogodio. Ti si neki trans naočari na dugu. Izgledaš kao muđa jebote, stani! Stani, isti si! Ja ću izađem, brate, hoću igram malo GTA 5, to je to. Izađe onda ko čovjek, ubija odmah na početku neko. Stvarno, izađe u stilu. Da, tako ja izlazim. A i ja ću to dobro. Nebo ja ću, nebo ja ću. Šta je ovo? Ma, ko će prvi? Ko na divlji zapad? Čekam da umre da uzem AWP. I ja isto. Što si stavio crvenka kao što, pa ne pa bavi. Jer sam ja Leonardo, koji će da klačuje. Leonardo koji je daltonista. Što igraš s tim sranjitom, što ne igraš s onim? Sa ovim? Ne, s tim. Se niko ne seti da dođe u ime. Op, kakav tajming. To si ipak suzigo. To si ipak suzigo. Ja odbijam da poverujem ovaj tajming. Koje je ovo ja... Koje je ovo igrica? Dva su tačno odgovora, pa ti pogađam. Lijevo sranje, desno sranje. Jesu možda ta dva tajming? Nije ja. O ne, ovo je prvo pravo pitanje. Ovo sam izmislio od tačno odgovor. Onda pretpostavljam da je ovo... Da, jesi. A mogu. Baba buj. What the dog doing? Pararo. What the dog doing? Kada moja još i čuju, buzi konstruju, tad maši te bijelu melodiju. Veliko, ajde ubijemo. Nemoj, imam AWP, imam AWP! Smetaj mu Veliko da ga ubiju. Au, Veljko, di si jebem li te u dupence malo to tvoje? Time bro, you don't have time for drkanje god. Pa ti nisi ovoj. Uđi, uđi, uđi! Šta? Ne, a što ste to uradili? Neću da igram više nikad s vama, da vas usto da vas jebem mrtvo. Ugasio sam CSGO i... Neću nikad da mogu. Savo, uci u CSGO! Neću, pozne kule. Ko je Sava sa Lepeć tutorial, da? Evo ga. Kikuj ga odmah. Nemoj, sam. Pa mislio sam zadnju, nisi trebao Veljko. Ti shvatio da će i mi da dobijemo cooldown. Ja, ajde da radimo onako isto vreme. A pogledaj Veljko što ti znaš odgovor.
A dobro, taj ću gledam Aleksu, a ovaj moj će... A u stvari ti znaš kod mene nije fora. Ajde u stvari, će raditi zajedno. Zaboravio sam, ja za tvoje odgovore sam zaboravio. Jer nisi mi ni pitao. Ja ne znam odgovore. A Veljko, što sam ja tebi davo kad Veljko ti pali svima? Pa nisam, pa sad imam. Pa sad ima, nije imao toliki malo pre. A koliko ima? Imao sam 2000. Koliko smo dobili? 3400. Nije imao si 4000. Ne. Ne lupe bre, pa ne bi ti mi tražili da imamo tako paljam. Veži bre, ko je bre ovo? No, why are you doing that? You want to die? Ko baca? Što je? You want to die? Kar brate, kar, 100%. Pa šta, gdje gledaš bre samo? Šta si ja ti rekao? Mesar i njegova majka, što je bila prodavao cveće, su 5 godina radili kao plastični hirurzi. To je moje mišljenje o tome. Vidi gore. Zadnji ti je to dobro, ima VP. Pa to... Nema, ipak AWP nema. ne puca tako kako ja znam. What? Ubio sam ga. Neću ovo da uzimam nešto vrijedno zato što imam osjećaj da će ovaj da me ubije. Ja ću raditi ako hoćeš. Ajde, Alex, ovo je retardirano. Ovo je dobro pitanje, ali je retardirano odgovor. Ono što treba znaš je da je Sava izmislio odgovor i odmah ćeš da znaš koji je odgovor. Opa, Da me pogodio. da. Je ti možeš da mi radiš. Zajebo sam ga. Good job. I like yours. You have a big gross dick. Can I get the MVP? Oh, thank you. What you want? P90. Hey yo, Blue, drop AVP. Fuck you. Slavko, glasi da kikujemo Savu. Ajde. Nemoj. Šta će, glasaj. Go kick this motherfucker. O neće ga kolje samo, o ne. Hello, team. Let's go. Noob, ali ga je izvadio iz gaća. Au. Samo što ga je izvadio, AWP. Aj ga ubim, možeš da ga ubim da mu uzim. Ajde, Veljko, molim te da ga ubi, molim te. Zove te. Hvala, Veljko, ti si mi najbolji drug. Ovaj ti je još bolji. Ajde. Donatello, ti si header! Brate, najbolji smo na serveru. Ja, kao sad treba se hvalim, jel tako? Izvini, miskvik, izvini. Ja bih gubio. Ajde ubio. You know the rules, and so do I. Never give you up, never let you down. Kako je 5 se dešava? To je tačno, dešava se. Ne, kako je, ovo se vidi da je pravi profesionalni poster. Da. Jedi govna samo! Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Evo me, našao sam Janu, evo je pored mene, ako mi ne verujete, Jano kaže nešto. Neće, kaže nama ljudi, kaži nešto. Molim te, će misli da nemam dovoljno, ja ću da pokažem namjerno. Pičko jedna, evo si. Izađe burgija, Veljko za šafi i košta za rigicu. U krug.
našao sam Janu, evo je pored mene, ako mi ne verujete, Jano kaže nešto. Neće kaže nama, ne vidi, kaži nešto. Molim te, će misli da nemam dovoljno, neću da pokažem nama, pičko jedna, evo si. Jebem ti dete! Yoshi! は俺様が相手だ。は俺はこいつらとは。どうした？やってみせろ。俺はあらゆる格闘技を身につけ。剣は2000年の一子相伝。Zato što se izgovorio ogromne laži i ogromnu neistinu i samim tim bunadi svoju porodicu i sebe. On sad puca. Aj napolje, pička ti materina.私のザワールドの正体ディオにこのディオに近づいてくるのか。試験終了チャイム直前まで問題を解いている受験生のような必死こいた気分で教えてくれたというのに、呪い呪い、ザワールドは最強のスタンドだ。